Sudeći po mišljenjima građana koje su vesti danas anketirale, ispostavilo se da je predsjednik sindikata prosvetnih radnika Nezavisnost Tomislav Živanović bio u pravu kad je izjavio da se odnos građana prema štrajku prosvetara menja i to u pozitivnom smislu. Opšti pad životnog standarda mnoge je gurnuo na stranu prosvetara. Donekle u pravu, ali donekle i nisu u pravu. A kako to mislim, dokle je? Pa ekonomija nam je strašno propala, ali u ekonomiji se živi. Prosvetari su trebali, kad je počele firme da propadaju, trebala je cela zemlja da ustane. Da kaže, ljudi, oni nama zarađuju platu. A sad se pitamo dakle pare. Ako njima daju platu, ona će da poskuplja hrana, nešto mora poskuplja, da su pune taj budžet, drug se nema. I šta vidite kao rešenje, šta? U ovoj zemlji, ja mislim da nema rešenja. Ti imaš časove skraćene na 30 minuta, ali tako? Da. Pa ti se sviđa to ili ne? Sviđa mi se. Znači ti misliš da su u pravu? U pravu su. A dobro, a kako ćeš da nam dokladiš gradivo? Pa, ići ćemo subotom, možda. Pa ti to nije malo ovako teže da ići subotom? Teže. Ali jasno? Jeste. Potpuno su u pravu. Jer i prosvetni radnici imaju decu i treba da žive. I da svoju decu školuju i da njihova deca imaju nešto kao i ostala deca. Nažalost, fakulteti, obrazovanje je palo dole. Vi sami vidite stanje kako je u zemlji. To je žalostno. I podržavam ih u potpunosti. Ja mislim da su u pravu i da jednostavno bi čitava Srbija trebala da stane, jer je situacija jako loša. Znači, ono treba daju primjer ostalima kako treba svaka branša da se bori za svoja prava, jer ovo je dogorilo do nokata. A prosvetari sa svoje četiri sindikata i dalje različito štrajkuju. Manji broj je potpuno obustavio rad, veći ga je sveo na zakonski minimum. Ima, međutim, slučajeva da se pojavljuju slobodni strelci, ljudi koji odjednom ne pripadaju ni jednom sindikatu i odjednom su rešili da počnu da drže nastavu. U Paraćinu je takav slučaj u školi Rade Domanović, u kojoj su do sada učitelji držali časove, a nastavnici nisu, ali će od sutra neki nastavnici ipak držati časove. U ovoj školi koja ima 87 zaposlenih, 26 u sindikatu Nezavisnost. I taj jedini sindikat je relevantan ovde u školi, znači jedini važan sindikat, ovo su pokušaji nekih što čujem da se ponose da postoje 2-3 sindikata i tako dalje. Znači, sindikat Nezavisnost ovog trenutka broj 26 članova i sindikat Nezavisnost poštuje i uvažava saopštenja koje nam daje centrala. Znači, mi ćemo istrajati do kraja u tome, a ovi što plaču na tuđe groblje koji se pojavljuju, recimo u našoj školi postoje ljudi koji rade na 30 minuta, ne pripadaju ni jednom sindikatu, ja ne znam kako oni to objašnjavaju, simpatizeri štrajka i verovatno štrajkuju na taj način na koji štrajkuju. Znači, radi smena nižih razreda, rade škole u Donjem Videu i u Striži, a mi stojimo čvrsto na poziciji ono kako nam je saopštenje dalo i mi jednostavno poštujemo to, kako vidjet ćemo šta će biti do kraja. Članovi Nezavisnosti kažu da je naprasni izlazak iz totalnog štrajka jednog broja ljudi posljedica suptilnog pritiska, jer je bilo nagoveštaje da će na mesta nastavnika koji štrajkuju doći zamene, mada je to nezakonito. Oni su napravili raspored u smislu da se nam našli neke zamene, međutim sada je ponovo došao zamenik direktora i rekao pred svima da zamene ne mogu da se dese, znači ne može neko da menja časove likovnog, ne može da menja časove istorije i tako dalje, jer je vanredno stanje, mi smo u štrajku, znači to je ta priča. Tako da će ovaj raspored koji su pravili takođe da neće moći da se uvaži, neće moći da se realizuje, a tamo lepo stoji u zakonu da je direktor dužan da obezbedi neki posao, da li će biti posao u nastavi, to je jako, jako komplikovano, zato što kako će dete sada da ima jedan čas, pa da nema dva, pa da ima tri, kako će uopšte cela škola. Predsjednik sindikata Nezavisnost u školi Radoje Domanović kaže da štrajk nije borba samo za plate, već pre svega za dostojanstvo. Mi se ne borimo samo za plate, nego se borimo između ostalog i za svoj status, borimo se za bolje uslove rada. I drugo, ako budu povećavali, a to ćemo verovatno sada na prvom sastanku sindikata reći, nije problem povećavati platu, to je znači jednokratni učinak, to ništa ne znači. I sada, naravno, kad budemo istrošili sve ove adute, kada se i povećaju plate, što kaže Čanak, mi ćemo, kad sve to budemo potrošili, ponovo ćemo ustati na štrajk i ponovo će to tako ide u nedogled i svaki put se ponavlja. Suština je zapravo da se koeficijenti
koji su nam uračunati da se povećaju, a onda neće biti ta lančana reakcija. A ulaganje u obrazovanje nije trošak. Oni stalno pričaju o tome kako smo mi potrošači, mi trošimo. U prosvetu se investira, to je investicija za budućnost. Direktorka škole Radoje Domanović rekla je za Vesti da je ona dužna da omogući nastavnicima koji žele da rade da to učine, tako da će učenici starijih razreda od sutra imati po 2, 3 ili 4 časa. Kako god, tek što se dogovor duže odlaže, to učenici, posebno maturanti i mali i veliki, ulaze u cajtnot. Pogotovo što uskoro treba da počnu takmičenja koje se održavaju subotom, tako da neće biti puno mesta za nadoknadu propuštenog gradiva. A svega toga ne bi bilo, tvrde prosvetari, da je ministarstvo ispoštovalo dogovor i na vreme potpisalo protokol koji reguliše plate i ostala primanja u prosveti.